8 sati, 18 minuta, dobro jutro još jednom, ja sedim s mojim gošćama, čekam da krenemo, čekaju one nestrpljivo, a da nam predstave ovogodišnji, a nije po prvi put, festival Bez muke do nauke u Žitorađi, sa nama Milica Stanisavljević i Aleksandra Ivanović, dobro jutro. Dobro jutro. I ovako, vidite kako to sve kod nas ide, bez muke, ako bude neki problem, mi to sve usput onako rešimo, nego sad nije ovo neka nauka, za neki sad možda deluju sa strane, nama to uobičajeno svakog dana, ovaj jutarnji program, ali vi ste se ovako uhvatili i meni je baš drago što čujemo ovo da se u Žitorađu organizuje nešto ovako, gde mogu naravno i deca, i ljudi iz škole, i đaci, ali zašto ne, svi oni, svi zainteresovani, da vide možda nešto što inače nije prilika. Mi ćemo evo kasnije i kroz fotografije vidjeti kako je to malo izgledalo prvi put ove godine, po drugi put, ili tako? Da, tako je. Srednja škola u Žitorađi, koja postoji od 1978. godine, koja je bila u sklopu u početku Svetozar Marković iz Prokuplja, neke srednje škole, je organizovala festival nauke po drugi put ove godine i o tome će moja kolegica Aleksandra vam nešto reći. Pa ja prvo moram da kažem da je zaista velika čast i zadovoljstvo što imamo privilegiju da radimo sa mladim ljudima, odnosno sa učenicima. Učenici su kao i svi mladi ljudi na svetu, puni energije, snage, duha i potrebno je samo negde tu energiju usmeriti. To je upravo pošlo za rukom moje koleginici Milici, koja je došla na ideju da organizuje taj festival. Festival nauke ove godine imaće oko 140 učesnika, prošle godine festival je imao 20 učesnika, ove godine imamo... Pa Boga mi isto, znači sad 7 puta više nego prošle godine. Duplo više. Da, duplo više u odnosu na prošle godine. Moram da kažem da naši prvo... Žitorađe jeste zaista mala sredina, jeste sredina koja nema toliko veliki kulturni i duhovni sadržaj za naše učenike i uopšte tamo za te ljude koji tamo žive, tako da, a Milica je upravo iz tog kraja, tako da ona najbolje zna šta to znači i upravo zbog toga rešila je da organizuje taj festival. Velik, ogroman značaj ima ceo region, ne samo Žitorađe, nego i ceo Toplički region, zato što smo uspeli tako nešto veliko i sjajno da organizujemo na tako malom, u tako maloj sredini. Što se tiče učesnika, ove godine imat ćemo iz Niša Medicinski fakultet, Prirodno-matematički fakultet, Odsek za biologiju i za hemiju, Glivarsko društvo iz Niša po prvi put, Osnovna škola Ivan Goran Kovačić Niška Banja, Gimnazija 9. maj, kao i prošle godine, iz Prokuplja, Visoka poljoprivredna škola, po prvi put takođe, Srednja medicinska škola iz Prokuplja i iz samog Žitorađa, Kancelarija za mlade Žitorađe, Osnovna škola Toplički heroj i naravno domaćini Srednja škola iz Žitorađa. Boga mi, lepo ovako spisak učesnika. I u Nišu ima jedan sličan festival, ali vi ovo polako postajete konkurencije. Da, nadamo se. Nadamo se. Kako su reagovali, ajde, evo, kad se tako čuje ideja, kako su onda, evo, možda drugi, starije, ne znam, kolege, pa i sama deca, kako su ljudi reagovali na ideju da se uopšte, evo, nešto ovako organizuje? To prošle godine, ali sad već drugi put, već verujem da je lakše. Prošle godine nisu očekivali da će u tolikom broju biti posvećen festival nauke, a za ovu godinu se spremaju punim plućima. Svi su oduševljeni, naravno, svi su željni da vide nešto novo, i to je to. Učenici jedva čekaju da se prikažu u pravom svetlu i da pokažu ono što znaju. Dom kulture od 10 do 17 sati, je li tako? Da. Jeste. To verujemo da svi znaju gde se nalazi u Žitorađu. To je u centru Žitorađa. Jeste, i takođe moramo da kažemo, s obzirom da je naša škola specifična, ima 3 različite obrazovna profila i... Znači, naša škola ima 3 obrazovna profila. To je poljoprivredni tehničar, mašinski tehničar motornih vozila i ekonomski tehničar. Učenici iz naše škole izlaze s velikim znanjem i sa velikom praksom, jer u okviru škole postoji i manje od 16 hektari koje obrađuju učenici i profesori naše škole u okviru praktične nastave. Imamo tehnički pregled gde isto učenici mašinske struke idu na praksu. Imamo posebno opremljene prostorije u okviru škole za finansijskog administratora, gde je, na primjer, u jednoj učionici uloženo oko 11.000 evra za svu tu opremu.
Naša škola ima oko 350 učenika koji su raspoređeni u 12 odeljenja. Ovo bi to baš raznovrsno ovako i lepo, ali meni je drago što je opet će ovde biti oblasti možda predstavljene na festivalu za koje se i ne školuju, ovako da kažemo, najuže stručno vaši đaci, ali ponovo su uzeli učešće. Naravno, profesori, znate kako, pošto živimo u sredini koje nedostaju kulturni sadržaj... Imamo, mogu da vidi sada gledalci i fotografije kako je to izgledalo, to je prošle godine. Da. Vidimo da, boga mi, ovde ima prilično gužve. Da, da. Imamo vrtić, srednju školu, veliku osnovnu školu, a da kažemo da je 8. maja Markovdan, to je seoska slava, gde dolaze ljudi iz okolnih sela i mogu da vide naš festival. Da, naša ideja u stvari jeste, ne samo učenici da imaju to, da kažem, znanje koje se postiže tako što se uči, jel tako, štreba se, pa posle toga sad šta će biti sa tim znanjem, ne znamo, upravo to je cilj. Dakle, da se praktično primenjuje znanje, da učenici na različitim vannastavnim aktivnostima preko sekcija učeničkog parlamenta i svega ostalog, a zahvaljujući pre svega velikoj podršci našeg direktora koji je prepoznao mogućnost, odnosno način da se ono što se, dakle, nauči, da može da se primeni i da se u jednoj tolerantnoj atmosferi između profesora i nastavnika i svih ostalih učesnika dođemo do ovoga do čega smo sada. Da. Meni je baš drago što sve ovako lepo funkcioniše. Evo vidim sad su tu i brendirani ste i neke majice i sve to lepo izgleda i ukoliko neko ne veruje, neka svrati, evo još jednom da kažemo, 8. je li tako, Dom kulture od 10 do 17 sati, imaće šta lepo interesantno da vidi. Da, da, pozivamo sve zainteresovane, naravno da doći. Hvala vam na gostovanju ovog jutra i evo gledat ćemo da svratimo. Hvala vam, izvolite. 8.25, ostanite dalje uz nas, javljajte nam se naravno 415 0703, otvoren telefon za vas.